Ja sam Olivera Zekić, predsednica Saveta REM-a i ne nadajte se da ću pred gomilom da se povučem. To ne znači da ću sa njom da se raspravljam. Neću, ali to znači da ću svaki put kada bilo ko ponovo pokuša da nasrne na regulatorno telo, ja ponovo biti ispred. To je samo deo otvorenog pisma kojim je moja gošća odgovorila na prozivke povodom njenog imenovanja na čelo REM-a. Da li je nešto sporno u izboru? Da li je REM političko bojno polje ili nezavisna institucija? To pitamo upravo Oliveru Zekić, moju gošću. Dobro jutro i dobrodošla. Bolje se našla. Hvala ti što si ovde i hvala ti što daješ u stvari prvi televizijski intervju od momenta kada si došla. Da sam imenovana na funkciju predsjednice Saveta REM. Da. I kada se uopšte kaže REM, onda mi se čini da osim nas u medijima koji smo znali šta je to regulatorno telo i godinama unazad, mediji su predstavili REM u poslednjih godinu i po dana kao neki veoma važan faktor u ovoj državi i za običnog građanina. Deo medije. Dobro, pa ne deo, svi, ali svako na svoj način. Kako bi ti objasnila svojim komšijama, prijateljima koji nemaju nikakve veze sa medijima, šta je REM? U najkraćim crtama. U najkraćim, da. I zašto je važan? I da li je važan? Da li pušta kišu? Da, šta radi? Pa što se tiče mene, velikog dela članova Saveta REM-a, zaposlenih u regulatornom telu za elektronske medije, REM je regulator elektronskih medija. A za deo političke scene i deo političke javnosti je izgovor. Politički izgovor za nemanje ideja, za nemanje programa, za nemanje jednostavno prave politike i neko mora da bude kriv za to. Dobro, a šta ti regulišeš? Elektronske medije. Kako? Na koji način? Koja je moć REM-a danas u Srbiji kada su elektronski mediji u pitanju? Mi smo poprilično ograničeni jako lošim zakonom koji je još 2014. godine donet, zakonom o elektronskim medijima, koji nam ne dozvoljava da toliko, da budemo stroži prema elektronskim medijima, jer raspoložemo nizom mera koje su više pedagoškog i edukativnog karaktera, da tako kažem, jer nešto što se zove opomena, javno upozorenje, nisu instrumenti kojima vi možete dovesti televizijsku industriju u red. Dakle, vi više možete da osramotite nekoga, tako da kažemo pod navodima, nego što možete da ga kaznite. Rekla bih da veliki broj elektronskih medija ne osjeća nikakvu sramotu kada dobije meru upozorenja ili opomenu. I ja ću se zalagati za vreme svog mandata, koji je počeo pre nekoliko dana, da se taj zakon o elektronskim medijima promeni, a naročito u stavci da se REM-u omogući da sam naplaćuje kazne, jer sada nismo, jednostavno nemamo pravni mehanizam da to uradimo. A kako se naplaćaju uopšte neke kazne? Naplaćuju se, znate kako to, znaš kako to ide, mi pošaljemo na prekršajni sud prekršioca određene odredbe, određenog pravilnika, to ode na prekršajni sud, odnosno pružalac medijskih usluga ode kod sudije ili ne ode kod sudije. U 90% slučajeva sve zastareva i mi jednostavno imamo vezane ruke. Postoji i druge dve mere koje su po meni cenzura, a to je zabrana određenog formata na određeni broj dana ili sati i kao najdrastičnije mere oduzimanje frekvencije. Ali ja kažem da su te dve mere cenzura i da televizijska industrija... To je jedna od tih mera, je mera koju si meni, ne ti, nego REM...
nego REM je kolektivno telo. Dobro, na prethodnoj televiziji, na prethodnoj televiziji sam ja osetila šta znači ta mera. I baš s tim u vezi se pitam onda, evo ja lično. Ti si se osetila osramoćenom kada si dobila upozorenje. Ne, ja sam se osetila... Upozorenje. Ja sam se osetila veoma ponosnom kad sam dobila upozorenje, jer je tema koju smo obrađivali tema maloletničkog nasilja. I da, pogrešili smo, zato što smo nenamerno u kontekstu u to vreme doveli u sumnju da može da se proceni ko je maloletni nasilnik o kojem smo mi pričali. Ali sam ja izuzetno ponosna na temu koju smo obrađivali. Ali hoću ti kažem, dakle, tada je bio jutarnji program zabranjen... Ti bi ponovo kažem. Na jedan dan. Da, da. Bio je jutarnji program zabranjen na jedan dan. I sećam se da smo se pitali da li ćemo dobiti i finansijsku kaznu. Ne, nema za tako nešto, ne postoji propisana finansijska kazna. A to nije nikakav nov mehanizam. I u regionu i u Evropi to postoji. Recimo, mislim da u Mađarskoj te kazne idu do 300-400 hiljada eura. Toliko? Toliko, da, da, da. U Hrvatskoj su isto jako visoke. I čim nekog pružavaca medijskih usluga šibneš po džepu, budu mirni kao bubice. U čemu je onda moć REM-a? Nisam baš najbolje razumela. Pa, upravo ovo što sam ti rekla, znači, nije REM taj koji pušta kišu, niti raspisuje izbore, niti odlučuje pobednika izbora. Jednostavno, deo javnosti i deo političkih partija je okrivio, morao da nađe krivce za svoje neuspehe. I onda je to regulatorno telo za elektronske medije. Oni bi... Da li ti imaš veze sa politikom? Da li imam... Na bilo koji način, da li imaš veze sa politikom? Jer kad kažeš deo politike, deo opozicije je našao razlog u tome, odnosno našao nešto ka čemu će se okrenuti, da li to znači da si ti onda protiv opozicije? Da li imaš bilo kakve veze ti sa politikom da bi se politika sebi obratila? Osim što sam završila političke nauke i što mi je politika fenomenološki interesantna, apsolutno nikakve. Ali moji nastupi u javnosti, to kada se pojavi deo opozicije ispred REM-a, da li je to Savez za Srbiju, tako su se zvali, sad više ne znam ni kako se zovu, ili Dveri ispred REM-a, zahtevajući da se oduzmu nacionalne frekvencije televiziji Pink ili televiziji Happy. Ja se naravno nađem prozvanom da im objasnim, ljudi, ne ide to tako, jer biste vi da oduzimate kao politički komesari jer vam se nešto ne sviđa, nečija uređivačka politika, a da se, na primjer, nekoj televiziji koja je njima bliska, N1 ili Nova S, dodeli. Zašto su oni mene percipirali kao političku figuru, meni stvarno nije jasno, ali to pitanje za njih nije za mene. Dakle, šta se desilo na sednici REM-a? Dakle, na sednici na kojoj si ti izabrana za predsednicu REM-a? Mnogo buke nije oko čega. Kako? Pa tako lepo, ništa se spektakularno nije desilo. Održala je sednica REM-a. Najnormalnije, sad ću ti samo ukratko objasniti kako proceduru, kako idu sednice REM-a. Znači, najnormalnije je da se usvaja dnevni red i da članovi REM-a, saveta REM-a, ukoliko žele, mogu da dopune dnevni red. Tadašnji predsedavajući, Goran Petrović, gospodin Goran Petrović, je kao dopunu dnevnog reda stavio izbor predsednika REM-a iz prostog razloga što mi smo u krnjem sastavu radili skoro 4 godine i nismo birali, nismo imali predsednika, imali smo zamenika predsednika, gospodina Gorana Petrovića. On je to predložio kao dopunu. Imali smo još 2 dopune. Te 2 dopune su prošle bez ikakvih problema i onda su 2 članova REM-a, od kojih je jedan već sledećeg dana dao ostavku. Misliš na Cvejića? Mislim na Cvejića. Po meni potpuno nepotrebnu ostavku. Mislim, ostavku iz razloga
političkog marketinga i lične promocije ništa drugo, jer on je, znaš, jednog dana je rekao, prvog dana je rekao da je dao zbog mene ostavku, rekavši da je sve bilo urađeno okej, da tu nije prekršen nikakav statut, nikakav pravilnik, nikakav zakon, ali da eto, trebalo je ostaviti malo više vremena. Mene je za kandidata predložila gospođa Aleksandra Janković. Ja sam za protiv kandidata predložila gospođu Juditu Popović, izvinjavam se. Ona je odbila. Ona je to odbila. Svi članovi prisutni, njih osmoro, je glasalo za ili protiv mog izbora. Sad ja nemam prava po statutu i po pravilniku REM-a da govorim ko je kako glasao. A znaš? Da, znam, ali neću da ti kažem. Ne, pa dobro, neću da ti pitam, nego... U svakom slučaju, dvotrećinsku, vrlo legitimnu... A što si predložila Juditu? Mislim, šta misliš da nju karakteriše, koje osobine za predsednika, da bude dobar predsednik REM-a? Verujem da je tebi u interesu da na čelu REM-a bude neko ko dobro radi svoj posao. Judita je neko ko dobro radi svoj posao. Ne slažemo se. Slažemo se da se ne slažemo, ali ona je to jednostavno odbila. Gospodin Cvejić je predložio Višnju Aranđelović, koja nije bila prisutna na sednici. Ponuđeno je da je pozovu telefonom da vidimo da li će da prihvati. Nisu je pozvali telefonom i od svega je napravljena halabuka. I posle toga, ja mislim da je ovo prvi dan da nema ničega o ovej... Ali bit će. Ok. Evo, bit će, da. Omogućila sam ti da nastaviš da budeš u etru. Da će već jednom prestati. Ali ajde sada da nam objasniš jednu drugu stvar. Šta je zaduženje predsednika REM-a? Predsednik REM-a je samo... ne čak ni prvi među jednakima. Dobro. To je osoba koja zakazuje sednice REM-a, koja predsedava sednicama REM-a, čiji glas, ja nemam dva glasa ili tri glasa u odnosu, rekla sam ti na početku, mi smo kolegijalni organ. Svako glasa jednim glasom, za ili protiv nečega, tako da nikakav ja veći faktor nisam postala time što sada imam titulu ili što bi se reklo pločicu na vratima. Dobro, ali znači sad si mi potpuno... Poremetila koncepciju. Poremetila si mi koncepciju, što sam ja mislila da si ti na funkciji koja te čini moćnom osobom i za vlast i za opoziciju. Jer Slobodan Cvejić recimo kaže da je REM apsolutno političko bojno polje i dakle da to uopšte nije nikakva nezavisna institucija, da je nezavisna institucija nešto što nema veze sa politikom. Dakle, šta je to što REM čini nezavisnom institucijom za one koji su na vlasti, a šta je to što REM čini nezavisnom institucijom za one koji su protiv vlasti? Pa Cvejić je bio, kao što sam već rekla, kontradiktoran poprilično u svojim izjavama. Pa mu je čas sam mu ja smetala, pa onda sledećeg dana rekao, izvinjavam se, da prethodne tri sednice REM-a nisu bile regularne, na kojima ja nisam prisustvovala jer nisam još bila reizabrana. Rekao je, on insinuira, kaže, nemam dokaze da je REM pod političkim pritiskom, ali imam osnovanu sumnju. To što je on izrekao, ne samo on i gospođa koju sam ja predložila za svoju protiv... Judita je rekla da se desio da je izbor tvoj puč u REM-u. Da li si ikada čula da većina izaziva puč? Mislim, ja ni u teoriji, ni u praksi nisam čula za takav nonsens, jer nisu ni Judita, ni Cvejić bili predsednici REM-a, pa je neko preoteo njihovo predsedavanje, ali zaista, zar nije nonsens da su pučisti većina? Složit ćeš se sa mnom da jeste.
Ali zašto... Zašto? Ajde ovako, ajde sad da se vratimo na tvoje otvoreno pismo. Dakle, navela si da ćeš svaki put kada bilo ko ponovo pokuša da nasrne na regulatorno telo, ti biti ispred, ponovo. Zašto su kritike na tvoj izbor za predsednicu REM-a udar na regulatorno telo? Zašto ti to doživljavaš tako? Zato što doživljavam REM opet kao, ne samo kao sebe, nego kao skup nas devetoro, sada osmoro, i kao udar na jednu nezavisnu instituciju. Isto bih se ponašala da bilo ko iz vladajuće garniture organizuje proteste ispred REM. Moram da te podsjetim, ja sam ulazila osim u klinč sa opozicijom, ulazila i u klinč sa prethodnim ministrom kulture, Vukosavljevićem. Sećam se. Sećaš se. Pa onda sa... Sad nekako nema Vukosavljevića, a ti si predsednica REM. To je neka analogija. Ne, ne, pitam. Ne, ne, nije, nego hoću da ti kažem... Mišliš da sam smenjala Vukosavljevića? Ne, ne, ne. Ne, nego hoću da ti kažem da mi se čini nekako da... da imamo situaciju gde je svaki ministar pred REM-om poklekao ili se okliznuo na temu REM-a. I ne mogu da uopšte shvatim zašto. Nije, nisi u pravu. Nisam. Nisi u pravu. Ministar Vukosavljević je imao, je rekao da sam, ja sam reagovala na njegovo pismo ili na neku njegovu, čini mi se da davno je to bilo, pre jedno tri godine ili dve, više ne, dve i po godine, gde je on na nekoj tribini rekao da reality je treba zabraniti potpuno, cenzurisati. Ja ti opet kažem, ako sam protiv nečega, to je cenzura. Bilo kakvog formata. A da li treba kažnjavati? Da li ste se možda samo mimoišli u terminologiji? Nije to bilo mimoilaženje terminološko, nikako. To je bilo više suštinsko, jer ministar kulture se zalaže za cenzuru nečega što, i to nije njegov posao. Posao regulacije je posao regulatornog tela za elektronske medije. Šta vi kažnjavate? Dakle, kada ti neko kaže zašto se ne ukinu reality, zašto se ne ukinu te prostote koje postoje danas na raznim televizijama, šta im ti kažeš? Zašto ti ne ukidaš to? Odnosno, ne ti, nego REM. O čemu, u stvari, REM treba da vodi računa? O pristojnosti, o politici, o... O zaštiti maloletnika. O zaštiti, pa dobro, poštujem, o zaštiti maloletnika. Šta su, šta je to što je vama sporno na televizijama? Me razumeš šta te pitam? Sve što je sporno. Vrlo te razumem. Što postojite, šta regulišete? Pa, upravo, kažem ti, sve vreme ti pričam. Mi procesuiramo. Kao što smo sve vremeno procesuirali tebe na televiziji, tako se isto radi i sa reality programima. Šta procesuirate u reality? Prostote, vulgarnosti, povredu prava maloletnika. Znači, to sve ide, prvo ide u službu za nadzor i analizu, koja radi izveštaj, gde se navode, gde se lepo navodi šta je sve prekršeno, i to dolazi na Savet REM-a. Savet REM-a onda odlučuje da li će pokrenuti postupak protiv pružalca medijskog... To te pitam, vodite postupke i protiv tih programa? Naravno, naravno, kontinuirano. Ti samo ne dozvoljavaš, ako te ja dobro razumem, bilo kakvu vrstu cenzure u smislu da nešto može da se zabrani, ali da se kažnjava, apsolutno da. Ja nisam bila članica REM-a kada se vodila rasprava o realitima, koje je jedan deo članova Saveta REM-a pokrenuo da se pomere od 11 uveče do 6 ujutru. A koji je stav tvoj na tu temu? Da je to cenzura. Da ne možemo, i da tu se preskače stalno, tu imamo nešto što se zove prezumpcija nevinosti. Ne možeš da unapred zabranjuješ nešto što nisi pogledao. Kako misliš da je neko unapred kriv? Da će nešto da se desi u podne, a neće da se desi u 11. Pa ne može tako.
To bi bilo kao kad bi, ne znam, to pomeranje. Znači, kao kad bi mi sada, kao kad bi REM rekao svi dnevnici moraju da idu, sve centralne informativne emisije moraju da idu od 19.30, tačka kraj. Pa ne može tako. Na svakom pružalacu medijskih usluga jeste da odredi kad mu ide kakav program. Tako da, kažem ti, što se ovoga tiče, iako nisam bila prisutna, odluka nije doneta, odnosno reality neće biti pomerani. Dakle, vi niste urednici. Kakvi crni urednici? Vi ste samo regulatori. Velika je razlika i ne mešamo se u uređivačku politiku medija. Hvala ti mnogo na gostovanju. Već kraj. Pa samo si pola sata, ali predsjednice Rema, ako želiš još, ja tebi obezbedit ću ti koliko želiš. To ćemo sljedeći put. Hvala ti na gostovanju. Srećno u daljem radu. Hvala i također. Nadam se da ćemo se vidjeti da pričamo o novim mogućnostima koje će Rem dobiti u načinu sprovođenja onoga što biste želeli da mi svi vidimo koji smo korisnici ovog javnog prostora. Hvala ti.